Na sastanku u Palati Srbija politički akteri koji učestvuju na izborima saglasili su se o izlasku na birališta 21. juna umesto predloženog termina nedelju dana ranije. Problem za mnoge stranke u ovom trenutku je dostupnost notara. Zbog toga je dogovoreno da će u overi potpisa moći da učestvuju i opštinski overitelji. Ovo je naša demokratska obaveza, naše demokratsko pravo, najviši interes Republike Srbije i njenih građana da izaberu Narodnu skupštinu, da izaberu svoje rukovodstvo. Ja želim, kao predsednik Republike, kao neko ko je predsedavao danas ovim skupom, želim svim učesnicima dobru kampanju, uspeh na izborima, želim da budu zadovoljni svojim radom i mogućnošću da predstave svoje planove i programe. A predstavljanje planova i programa ovaj put odvijaće se u skladu sa epidemiološkom situacijom. Izborne radnje, posebno na početku izbornog procesa, biće organizovane u skladu sa mišljenjem lekara. U konsultacijama sa epidemiolozima biće pripremljeno i uputstvo za sprovođenje izbora. Prilično izvesno da u maju neće biti skupova, svakako ne većih skupova i posebno ne u zatvorenom prostoru. U junu čekat ćemo mišljenje lekara, epidemiologa i svih drugih. I neki od nas se nadaju da će biti moguće da tada imamo skupove, moguće da ih ne bude. U svakom slučaju, to neće zavisiti od nas, zavisit će od stanja zdravlja nacije i epidemije, odnosno nivoa epidemije sa kojim ćemo se u tom trenutku suočavati. Prema odluci Republičke izborne komisije, kampanja za parlamentarne izbore nije otkazana, već je pauzirana. RIK je proglasio 9 izbornih lista do proglašenja vanrednog stanja, a po njegovom ukidanju, koje je najavljeno za sredu, izborni proces biće nastavljen.